Albanci, koliko se poznajemo, koliko znamo jedni o drugima. Okupile su nas dobra volja i dobre namere. Ne bi trebalo da dozvolimo da nas dnevni problemi dele. Ne postoji narod na Balkanu čiji životni je prostor omeđen isključivo granicama svoje matične države. Neko nas je izmešao i pomešao. Niko ne sumnja da i Srbija i Albanija su veoma važni učesnici, igrači u regionu. Ako zajednički delujemo, onda ćemo biti nekakvi igrači u Evropskoj ligi. Da se razumemo o stvarima oko kojih se ne slažemo. Šta to znači dalje? Ako ne znamo kuda idemo, onda je to problem. A na dnevnom nivou, u dnevnom životu, stvari su se promenile. Da li se mi poznajemo? Pa ja bih rekao da mi mislimo da se poznajemo, ali se u stvari ne poznajemo. Skenderbeg je bio srpskog porekla. Uvek bolje poći od konkretnih živih ljudi i njihovih potreba, pa ćete tako rešavati i probleme teritorija. Da pokušamo da gledamo drugu stranu kroz oči druge strane, a ne kroz sopstveni filter. Gušimo se tražeći razlike, a ne sličnosti. Karađorđević i kraljevska porodica je imala i albanskog porekla. Želim da imamo kontakte u budućnosti, da i mi Albanci imamo naša prava. Dajte nam evropsku perspektivu, kada postoji budućnost, ljudi zaborave traumu. Traume se ne mogu pustiti sa strane. Traumama se mora živeti, njima se mora ovladavati. Proces integracije nije izbor za mis uopšte. Proces integracije ima čvrsta pravila. Trajno konačno rešenja po definiciji nema. Mi možemo da tražimo, znači tražimo održivo rešenje. Ne bi trebalo da se takmičite. Ono što bih ja preporučio je da gledaju sebe. Kosovo je naš zajednički problem. S komšijom se nemoj svađati, to je prva tačka i dovoljna za narednih 15 godina. Nama je interes ako možemo nešto da radimo zajedno. Regionalna saradnja, reforme, bolje poznavanje. Dijalog, kompromis i normalizacija života. Srbija i Albanija imaju zajedničku budućnost, a to je Evropska unija. Vi ste prosto morate da sarađujete. A Tanjug kao vodeća agencija u regionu i agencija koja promoviše nacionalne, ali i evropske vrednosti i ATA svakako tu su da se vaš glas daleko čuje.